Ovaj sportski vikend otvaraju košarkaši Pirot učešćem na međunarodnom turniru u Plevenu u Bugarskoj. Prvog dana u polufinalu igraju večera sa ekipom Černomora iz Varne. Drugi polufinalni par je Jambol Spartak Pleven. Pobednici će sutra igrati finale, a poražene ekipe se boriti za treće mesto. U desetom kolu Prve lige Srbije futbaleri Radničkog dočekuju sutra ekipu Novog pazara. Biće to pravi, derbir se sastio dve ekipe koji su trenutno na osmom i devetom mestu sa po 14 osvojenih bodova. Susret na gradskom stadionu počinje u 16 sati. Ovog vikenda na programu su susreti 600 kola zone istog. Tanasko Rajić gostuje u Boljevcu gde sutra od 15 sati i 30 minuta igra sa ekipom Mrtnja. Jedinstvu u nedelju od 11 sati igra u Pirotu sa ekipom OFK 019 Zaječara. Ženski košarkaški klub Gimnazijalac u nedelju je domaćin kvalifikacijonog turnira kadetkinja regiona jugoistočne Srbije za plasmanu jedinstvenu žensku kadetsku ligu Srbije. Osim pirotske ekipe, učestvuju niški studenti i ekipa Svrljiga. Gostujući ekipe igraju polufinalni susret od 11 sati, a u nedelju u 13 sati je finalna utakmica u kojoj će ekipa Gimnazijalca igrati sa pobednikom polufinalnog meča. Pobednik turnira u Pirotu plasiraće se u žensku kadetsku ligu među 12 najboljih kadetskih ekipa u Srbiji.